Let me take you for a ride. Pozdrav Raja, dobrodošli u novi video. Kao što sam obećao, danas ću vas predstaviti novo auto. Skupa smo tražili na kanalu auto, pa uspio sam nešto da zamijenimo Audija uz neku minimalnu doplatu za novo auto. Tako da ću sad da vam... Raja, novo auto iza mene. Eto, čo si tako bezobrazan? Skin tog Rolexa i daj ključe Mercedesa, brzo! Bake ba! Brzo, ajde! Otku ti, bake! Evo upaljen je, brate, evo. Nemoj me majke! Ajmo. Upaljen je, brate, upaljen, nemoj majke, te ba, mogu snimit raj tvoje novo auto, brate, hoš mi uzet auto? Ajde, ajde, brzo snimi da idem, žurim. Brate, šta je ovo, bake, pa hoš mi uzet auto, majke? Neću, daću ti, eto, pa što ti, mrču, pa što ti, moj drug, evo, te što neću se, brate, kurć više, majke, nemoj majke ti auto. Dokaljam te u Mercedesa. Hvala ti, bake, moj dođe da te ljubi, brate, hvala ti, bake, evo Raja, novi Mercedes, bake će nas provozat. Bake, kako je auto? Auto je dobro, eto, birao sam ko tebi, mrčo. Ko tebi, ja. Dobro, brate, hvala ti. Ajmo bake da ga operiramo pa ćemo ga fino snimit, raj. Bake će nas vozit. Evo novi mečke Raja. I je klasa 2013. godina. E, hajmo bake da operiš auto. Idemo. Hajmo, hajmo, buzo mi je bake auto, šta ću, jebi ga. Kurčio sam se puno na GTA 5. I popušio sam foru, jarane. Bak, još možeš dopati? Evo, na mjesto ćemo ko sebi što bre. Tu ovo, bak, moramo se sad svijezat, jer ne. Ha, nova tehnologija. Da nam ne pišti, brate, zvim, bak, je market, neću se kurć više na get, nemoj market, samo možeš mi vrat auto, market. Hoćemo, evo idemo, da operujemo, da bude čisto, fino i da možemo nastaviti snimati. Ti ono, kad ideš pod djevojčica, brate, ja ću te posud, daću ti tvoje auto, brate, nemoj samo uzmat, jebote, auto, tek sam ga uzeo, jebote, u šta se uvali, jarane. Idemo. E bake, šta sam izabrao, vrate, od auta? Vrate, izabrao sam ti Mercedesa 2.2 B-turbo automat, mala navigacija, tu ti je sve da možeš otići gdje hoćeš sa njim. Znači, uzao sam ti ovo auto, nemoj se puno zajebavati sa njim. Imaš onog Fiata, uzao sam ti ovo da kruziraš lagano sa njim. Imaš dijete. Dobro, vrate, neću, pa znam. Pazi se, čuvaj se, eto. Ne znam šta ti kažem, auto je, eto, birao sam kod tebi, imaš sve, svu opremu, maksimalnu opremu, imaš AMG optiku vani da fino izgleda. Jo, brate, okreću se trebe, rane, smijem li gledat druge trebe? Pa, ja ti ne preporučio da gledaš, ali eto, neko ne gledaju, nek vidi kako ti auto imaš. Pa ja, brate, neću ja izlazit za auto, ja ću se zaključat. Neka, imaš ovo, da se može zaključat, sve imaš, full opremu. Neću, brad, neću se više zajebavat, jebi ga, dosta je rana, a? Dosta je, samo ćemo uzeti još neke felge dobre, malo još veći nego sad što imaš, jer to bude top auto. Dobro, brad, hvala ti, brate, koliko si skeširao ako nije tajna, brad? Pa nisam puno neki 50.000. A dobro, šta je to, brate, za tebe, ti to navrniješ ba za par dana. To ćemo navrniti sad ovo, koju... Ma gore po gradu slučeš 2-3 čovjeka, uzmeš pare. Dva, tri, pet, pravi to je to. Maja, brate, maja šta. Idemo. Dobra, nečka, hvala ti, bake, hvala ti ko bratu, jarane, stvarno se, jarane. I nazad ima mjesta, brate, mogu i sjedalcu nazad staviti, ove zavese, na sve si mislio, majke. Samo ćemo još zatamniti. Još ga treba, brate, zatamniti, malo ono, znaš, ono, ne znam, smijem li se kurčiti, jarane. Ma, znaš što, dakle, zatamniš da se ne vidi unutra ko vozi. E, pa to, brate. Kontam rekao ono jebi ga, može ko pomis da si ti jarane da krene, ne znam smije li pucat na tebi tu jarane. Ne smiju, znaju oni sve. Znači Mercedes EV, svi znaju ko je. Eto ljudi, Mercedes EV, znači bake ga iskeširuo, na njemu je auto, budi li se ko kurčio, budi li me ko dirio, bake ta zovem. Bake, kako ti ova korona jarane, kriza je to jarane. Pa dobro, znaš šta, čuo sam neki sobjekat otvara, neki sobjekat sad otvorio dole u Ilijašu. Ja, u Ilijašu? U Ilijašu, neki sad objekat u tog korone otvorio, pa trebalo bi to otići, obić, malo udar da vidimo. Reket, a? Malo reket, udar da vidimo. Ko drži, šta je u pitanju? Ko je, šta je, odakle? Otpad neki, ja sam čuo. Neki otpad, neki dijelom, neka auta, ne znam, ovo, ono, neki. Pa ja, brate, ako ne bude imao, uzmem u dizalcu, jel, znam. Na vrnu ću ima, kad čuo sam, opasne neke mašine ima unutra. Ja.
opasno. Ma ja, brate, otić uzijet, pa jaran, da... Pa ne može... Korona, i tebi je korona, brate! Nije korona! I koji drugi ima, i tebi je korona, brate! Šta ćeš, da u doba korone se otvore objekti, a ne časti se! Ja! Mora se počastit! Let me take you for a ride. Za jebancije bake će da učestvuju u novim videima na novom YouTube kanalu. Biće za jebancije, a većinom ćemo... Idemo ja i Mrčo snimat opasne videoklipove. A većinom će biti auta neka. Pa tako, ko ima neko bijesno auto i hoće da da meni baket da ga snimimo, a možda mu bake i ne vrati auto, nek se javi slobodno. Ja. Bake još vraćat ljudima auta. Pa znači kako auto bude, ako bude kako dobro, možda si ne vrati. Pa je, možda i ne vrati auto. Tako da ako ko je volja da ostane bez auta da nam da da snimimo, može, jebi ga. Pa kje ti meni reci nešto ovako za kamera, ali jebeš ti šta? A? Šta smiješ, ba? Ih, nađe se. A? Pode ti, pode... Gdje ti ona što si još lajdro ispred haustora? Tu je. Tu je, a? Samo se slika po Instagramu. Nije bijem li joj pleme. Bake, šta imaš da im poručiš? Imam rajda poruči da se obavezno subscribe-u i lajkaju ovaj klip, inače ću vas zbušit. Tako je. Idemo lajk, širi subscribe. Tako je, šerajte rancama da vidije Baketa. Da vidimo. Tako je. Svi.